evo nas u trećoj epizodi. Spremili smo se da šalujemo građu, nije baš građa, daske letve. I sad ću to dozvati da napravim ovdje. Sigurno je još šljunka. I dok sam sam gledao klip, kasnije ga pušte sam shvatio da sam ovdje zaboravio da ubacim nešto cevi. A to je za ovaj, kako se zove, drenažu, za veš mašine i za umivalnik. I onda ćemo to sad samo časom da razgrnemo, sreće ne moramo puniti. Sjetio sam se previše za betonirali, tako da ćemo samo da to razgrnemo, spojimo, namestimo. Za to vrijeme da ja ovo ošalujem, pripremim i da se bacimo u betonažu da ga završimo. Tako da, smo da radimo.
sad već imamo neki uzbiljni napredak. Sredili smo košuljicu, to jest, mislim, neću da kažem da smo mi, nismo, to sam platio profesionalce i velika pohvala za Stefana i njegovu ekipu koja rade ove stvari, znači, skroz profesionalno, korektno, došli, pogledali, sve lepo, dali savete šta i kako da uradimo, apsolutno jedna topla preporuka. Tako da, staću isto njihov broj telefona dole, tu negde u opisu, pa ako vam treba nekad nešto za košuljicu, možete njih slobodno zovete. U ovom, dakle, servisnom prostoru, sada smo kompletno završili košuljicu. Ostalo nam je ovde da ugradimo slivnike, koji su ovde, u ćošku. Ali sam ovo namjerno ostavio ovako da bi hidroizolaciju lepo uradili oko toga i onda da postavimo slivnike i onda nakon toga mogu pločice se rad. Sad već možemo da skinemo ovu oplatu, stoji već par dana, to je po dogovoru s njima ostalo da se stegne i ovde smo izvukli instalaciju za samu jedinicu za upravljanje sa dizalicom, tako da to nam je sve kompletno spremno. Ono što smo isto uradili, vrata su nam ova nameštena i sada je ovaj prostor već onako da kažem i zatvoren i manje više kompletiran. Ono što nam jeste ostalo ovde ispred da uradimo jeste behaton, gde mi je ideja da se ovaj deo nakon ovog betona koji smo uradili, pa damo do onog betona, da se tu postave behaton ploče. Imam, igram slučaj, mi je ostalo nešto na kući kad sam radio, pa mi je ostala jedna paleta, sad ću to da donesem i da pokušam naredno da ne mogu još relativno lepo vreme napolju, da to sredim. Tako da to, ovde imamo da postavimo kanalice, tu hidroizolaciju da premažemo i onda da kažem taj deo spreman. Ali ono sa čime sam iskreno posebno presrećen i prezadovoljen jeste sa magacinskim prostorom koji sada već onako, ajde ova strana možda i ne toliko, ovdje imaš dosta i alata i svega i čuda i ostalog, ali ovde je ovo sad već onako ima lep oblik gde je sad to sve razvojeno, na svakoj paleti je po jedan proizvod, znači nema više ono, mešavina da je jedan proizvod na tri palete i ostalo, nego svaka paleta drži Felino, Pit Stop, Date, Friday, znači sve nam je lepo razvrstano, da brzo možemo da nađemo i sve ostalo i da znamo gde nam je šta, takođe ovo tamo i kutije, boce smo razvrstali, s ove strane prskalice, velike ove galone i sve ostalo, tako da ovo sad već onako izgleda pristojno. Dakle, ono što nam je sad dalje cilj jeste da sredimo, ako mi vreme dozvoli, taj behaton i onda posle da se bacimo na gips i one kanalice tamo da bismo pripremili servisni prostor za dalje. Ovo je, da kažem, sad završeno, gotovo, tu ćemo kasnije još tamo ubaciti ovih polica, ali treba nam tamo još prostora da možemo da držimo taj materijal. I to je to. Vidimo se dalje. Thank you.
i da se malo za promenu ja, onako, direktorski obučem. Se malo direktoriš. Počet ću priču odavde. Ovde smo odradili jedan detalj, a to je što ono čuveno mesto gde je bila zabetonirana na cev, pa je tu naknadno zabetoniran taj deo. I bio je čist beton, puno nam se krunilo i stvaralo konstantno pršinu u ovom prostoru. Ne da sad deo je pršini još uvek, ali da bismo je eliminisali, premazali smo sa epoksidom. I ovu i tamo isto kod uloza smo imali, kod onog teretnog uloza smo imali još jednu kocku, kvadrat, da budem precizan. Pa smo to premazali sa epoksidom kako bi ga, ono da kažem, zatvorili da se više ne pravi pršina. A, ovde sad već onako imamo ozbiljan napredak. Napravili smo ovaj veliki pregradni zid koji onako pomosno se osjećam da smo uspeli da napravimo lepo i uspešno. Čitkom 8 metara je visina ovde, tako da napraviti gipsani zid na tu visinu i da to bude, onako da kažem, čak i pristojno čvrsto, da stoji sve kako treba, obećava. Sljedeći nam je korak da ćemo da krenemo da pravimo ovde još jednu dodatnu konstrukciju, jer mi je ideja da se ovde napravi niša koja će da ide skroz cijelom širinom, gde možemo da poređemo proizvod, da stavimo na naše stvari za vreme rada i sve ostalo i da to onako bude koncept, da idemo na minimalizam, kompletno ceo servis, ali da to onako izgleda lepo i zanimljivo, vidjet ćete to sad uskoro. Ali u svakom slučaju, znači sad i preko ovog zida i preko ovih zidova pravimo novu konstrukciju, pa ćemo onda da provučemo instalacije, da namestimo sve kako treba i da to bude. To isto priča, ovaj tu neće biti ništa na ovom zidu, treba njega isto da pokrijemo i ovaj ovde zid treba isto kompletno da prekrijemo i ovde smo na njemu kancelarijski prostor. A razlog zašto smo ovaj zid napravili je zato što će nam ovo biti prostor za alat i sve te stvari, to će nam biti i česma sa prostorom da možemo ruke da opremo i sve ostalo, ali da to onako bude, da kažem, zatvoreno, kako bi ovaj deo bio što čistiji. Ono što smo takođe uradili, sredili smo ove kanalice, ugradili smo konačno to, rašalovali smo za dizalicu, tu isto znači napravljena drenaža, cev koja spaja to sve, i instalacija ovde, kako bi kontrolnu jedinicu namontirali ovde, da onda nemamo ono prelazak preko tih kablova instalacije i sve ostalo. Tako da sad je to već onako poprimilo malo više oblika i iskreno nama je onako dalo malo vetar u leđe, malo kad vidimo ovaj gips da se zabeleo, eto ja sam ono obukla da se sredio za gips. I sad tu samo da priču završim sa naša dva nova proizvoda koja su skoro spremna. Mislim, formulacija je završena, boju ćemo još malo da podešavamo, etikete su na štampi, a ono što je najlepše, da se vratimo opet do njega, jeste što smo otvorili jedno novo poglavlje titanijuma. Znači, miris ovoga, ovo, ali bukvalno, ovo morate kupiti da probate. Znači, našli smo jednu jako, jako dobru kompaniju koja radi parfeme i to ozbiljne parfeme, mislim, u smislu one, parfemska ulja, gde to je stvarno next level. Znači, verujte mi, znate kad ja svako jutro kad dođem otvorim obocu, kako dobro miriše. Tako da, sad ćemo onako, kad malo sa svim ovim sredimo, da se malo pozabavimo, mi ponovo svim našim proizvodima, da ih malo revidiramo sa, da kažem, jedno 3-4 lestvice iznad, da ih dignemo i što se tiče samog kvaliteta, samog sastava i što se tiče samih parfema koje ćemo koristiti. Tako da, ova dva koja sam ovde naveo su u suštini i jedan i drugi su namenjeni za premazivanje plastika unutra, jer to je nešto što nam je falilo dosta dugo, nas je mučilo dok ga nismo napravili kako treba, jer ili bude previše masno ili bude previše, ne da nikakav efekat, znači ono baš je potrebalo to, već zadnjih nekoliko meseci radimo na tom i nismo bili zadovoljni, ja neću da lansiram ništa što nisam zadovoljen. I konačno smo ga napravili, a zašto ima dva, jedan daje malo više sjaja, drugi daje malo manje, jer opet ima ljudi koji vole da se malčice sija, to sve, ja kad kažem da se to malo sija, računajte, to je sve u granicama, ono, kulturno, fino, suvo na dodir, antistatik, tako da bit će top, a bit će lansiran uskoro. Tako da sad, danas je subota, ja došao samo ovo da snimim, da bih pustio što pre klip, jer ono, već nismo duže vremena ništa pustili. Se odmorim pa od ponedjeljka da nastavimo i sad će ovo onako ići sve brže i brže pa da još malo pokrenemo da zakazujemo, da radimo kola jer i nama nedostaje, dosta bilo građevine.